Obožavam da gledam kulinarske izazove. Tako su zabavne. O ne, samo ne to. Ponestalo mi je lubenice. Kako to? Hoću još. Ideja. Mogu organizovati svoj kulinarski izazov. Idemo. Ćao svima. Jede mi se lubenica. Spremite je. Važi, draga. Dakle, ja ću da počnem. Za početak ću odseći gornji deo lubenice. Tako je. Došla sam do unutrašnjosti. Sad je moram umutiti uz pomoć blendera. Ja sam kao pravi šef. Miley, možeš da paziš malo? Sva sam u lubenici. Ups, izvinjavam se, bako. Dakle, gde sam stala? Da. Treba će mi aparat sa Skittles bombonama. Treba mi svaka boja. Sad ću vam da ispričam svoju ideju. Dakle, imat ću žele lubenicu sa Skittles bombonama. Mala Britney obožava i jedno i drugo. Dakle, sipat ću svaki ukus bombona u lubenicu. Gotovo. A sada moram dodati želatin. Da bi se sok od lubenice pretvorio u žele. Biće ekstra, vidjet ćete. Da. Zatvaram. Kako da ohladim to? Dakle, šta imam ovde? Oho, koliko slatkiša. Tačno. Pozajmit ću od Miley Mentos bombone. Sigurna sam da neće ni primetiti. Svež dah će ohladiti moju lubenicu. Gledajte. Postalo je tako hladno. Šef opet nešto izmišlja. I meni je došla super ideja. Napravit ću medeni žele i sipati ga u lubenicu. To će biti ukusno. Sada treba istopiti žvaku. Za to ću koristiti ljuti čips takis. Ali plašim se da ga jedem. Mogu dati baki da proba. Da, to je super ideja. Posluži se, bako. Zanimljivo. Jao, šta je to? Sve mi gori unutra. Super, bako, to je baš ono što mi je trebalo. Istopila si svu žvaku. Hvala. Moraš upozoravati o neželjnim efektima, Miley. Izvini, bako, hoćeš čokoladicu? Izvoli. Oprošteno ti je. Sada prevrćem flašu sa Huba Bubom u lubenicu. Odlično. Bako, šta si ti smislila? Ja ću napraviti lubenicu sa čokoladom. Moj recept je jednostavan. Tako mi je spremala moja baka. Treba iseći trouglaste komade, a zatim izvaditi sredinu. Moramo dobiti ovakve koverte od lubenice. Unutra ću staviti čokoladu, ali prvo je treba istopiti. U činiju ću sipati šlag, a zatim dodati tečnu čokoladu. A sad ću to sve promešati. Ispao je baš ukusan fil. Napunit ću lubenicu ovim čokoladnim filom. Da, prelepo. Britney, probaj. Wow, koliko slatkiša. Odakle početi? Probat ću prvo ovu lubenicu. Je li to čokolada? Oho, sviđa mi se. Nikad nisam probala tako nešto. Ekstra. Šta još ima? Probat ću ovu lubenicu. Da vidimo šta je unutra. Bože, to je žele od lubenice, a unutra je puno Skittles bombona. Wow, nevjerovatno, svidalo mi se. Jam, jam, jam. Svaka čast. Ostala je posljednja lubenica. Oho, koliko tečnog punjenja. Jedva čekam da probam. O, da. Ovo je žvaka Huba Buba. Ekstra, znači mogu naduvati balon. Kako zabavno. Odlučila sam. Pobedila je sestra Miley. Ozbiljno? Nemam reči. Sada želim pastu. Mnogo sam gladna.
Naravno, draga. Dakle, ja počinjem. Ja ću koristiti posebnu pastu. To su kaneloni. Baš su velike i ukusne. Stavit ću sve to u kalup. A unutra ubaciti sir. Ostalo je premazati sve paradajz sosom. I to je to. Divno. Znate, došla mi je ideja. Treba više sira. Narendat ću ga ovako. Gledajte, i baka ima svoj trikovi. Jeste znali da veštačka vilica može da renda sir? To je baš brzo i lako. A sada mogu staviti pastu u rernu. Baka je već sve spremila. Odmah se vidi da je amater u kuvanju. Profesionalci sami spremaju testo za pastu. Pogotovo što imam provereni recept od italijanskog druga. Testo treba obojiti jestivim bojama da bi postalo šareno i lepo. O, da, to mi treba. Sada testo treba razvaljati. Uradit ću to uz pomoć specijalnog aparata. O, da, tako je. A sada testo treba iseći na ravne trake. Super, odlično mi ide. Već sam pripremila listić običnog testa. Na njega ću staviti ove šarene trake. A sad ću razvaljati sve zajedno. Da. I konačno dodajem punjenje. Kod mene su to škampi. Sad ću iseći testo na ravne komade. A posle ću napraviti lepi makaroni u obliku bombona. Ispržit ću ih na ulju. Da, to je to. Mogu staviti sve u tanjir. Wow, ispalo je baš slatko. Dodat ću sos i to je to. Jeste me poželeli, a moje pasta je već spremna. Pogledajte kako slatko je ispalo. Zamalo sama da ne pojedem to. Dakle, moram ugrejati vodu. Gotovo. A sada uzimam instant nudle, dodat ću začine i preliti sve vrućom vodom. Ostalo je promešati i može se jesti. Gotovo. Wow, sve izgleda baš ukusno. Hoću da probam ove bombone. Izgledaju baš slatko. Čekajte, ali ukus je užasan. Ne sviđa mi se. Uj. Probat ću ovo. Šta je to? To su kineske nudle. Mora da su ukusne. Probat ću. Da, baš su lepe. Kako ljuto. To je bilo previše. Ne volim ljutu hranu. Opa, a ovo jelo izgleda baš dobro. Sad ću da probam. Kako se razvlače sir i miris je ekstra. To je zaista ukusno. Mnogo mi se sviđa. Ova pasta je pobedila, da? Jel da? To. Pobeda je moja. A već sam završila da crtam. Pogledajte, hoću čokoladu. Wow, super jelo! Rado ću spremiti čokoladu za moju sestru. Imam čak i odgovarajuće kalupi. U obliku srca, to je preslatko. Dakle, stavljam u svako srce M&M's bombone. A zatim žele mede. A preko ću sipati pucketove bombone. Baš su ukusne. Tako je. A sada sipam u svaki kalup Nutellu. Obožavam je. I Britney je voli. Biće oduševljena. Ovdje malo Nutelle. I ovdje. To je to. Ostalo staviti to u frižider i sad čekati da se zaledi. Ćao, ćao, čokoladice. Uskoro ćemo se vidjeti. Kako slatko, svaka čast. I ja sam smislila šta ću napraviti za našu Britney.
Prvo ću staviti različite čokoladice u rernu. Povećat ću temperaturu i sačekati dok se sve istopi. A dok čekam, iseći ću jagode. Donela sam ih iz moje bašte. I borovnica će mi trebati. A vreme je vaditi čokoladu. Da vidimo šta je ispalo. Da, sve je baš tako kao što sam htjela. Čokolada se istopila. Sad ću promešati sve iglicom za pletenje. Kakva lepa šara. Prelepo. A sada dodajem jagode i borovnicu. Napravila sam ne samo ukusnu, već i zdravu čokoladu. Sad ću vam pokazati kako se pravi zaista ukusna čokolada. Pogledajte šta imam. To je vazdušasta, tirkizna čokolada. Dodat ću još i jastive šljokice, tako je. Ali to nije sve, došla mi ideja. Nacrtat ću na čokoladi okean i plažu. Belom čokoladom ću napraviti penu od talasa i dodati malo šećera. Ostalo je dodati par detalja. Perle, školjke. Da, moj remek delo je skoro spremno. Sad uzimam drugu istu čokoladu i pokrivam je kikiriki puterom. Spajam to sve i to je to. Cool. Da, jeste. Ali ni kod mene ni gore. Prijetno, Britney. To je moj san. Puno čokolade i sve za mene. Ova čokolada je prelepa. Idemo dalje. Neverovatno. Da, ukus je ekstra. Zadovoljna sam. Dakle, ostala je posljednja čokoladica. Mnogo lepa. Čak mi je žao da je jedem. Oho, tu je kikiriki puter. Koga da izaberem? Da znam, ova čokolada je pobedila. Da, znala sam i ja sam najbolja. Challenge-u. Sestre i baka se odlično provode. Dobro je, dosta igranja. Hamburger, oho. Pa, da li su svi spremni za naš novi izazov? Onda idemo. Baka uzima lepinje za hamburger. Da, pečene lepinje su mnogo ukusnije. Sad nam treba mleveno meso. Baka pravi kuglice od mlevenog mesa i stavlja ih u tiganj. Zatim pritiska lopaticom. To je to, pljeskavica je spremna. Sad stavlja pače nežnog sira i naravno treba paradajz. Ostao je još samo luk i gornja lepinja. Odlično. Svaka čast, bako. Sad je red na sestru. Neće da koristi obične lepinje. Šta? Krofna? Baš je lepa. Sestra seče krofnu na 2 polovine i stavlja čokolade. To će biti mnogo slatko, ali sestra ima još nešto. To je kiseli gel. Ukusan je, ali mnogo kiseo. I sad će dodati marshmallow, žele bombone i sirup od jagoda. Pa što da ne? Sada pokriva slatki hamburger lepinjom, mislim krofnom. Baš lepo. Baki se sviđa unucin hamburger, ali sredu nije tako lako oduševiti. I ona prvo uzima lepinja, crne naravno, prži pljeskavicu. Šta to sreda radi sa sirom? Wow, to izgleda baš cool. Komad krastavca. Cool. Ovaj hamburger kao da ima usta i jezik. Ali nešto nedostaje. Dobro je što sreda uvijek ima ruku pored sebe koja će pomoći da reši bilo koji problem. Gumene oči. Izgleda da je to ono što je sreda htjela. Bako, ne bojte se. Ta ruka nije opasna. Sreda stavlja gumene oči u hamburger. Jao, pogledajte ovo čudovište. Izgleda zaista jezivo. Ali to će sigurno biti ukusno. Čiji hamburger će biti najlepši? Sad ćemo saznati. Jao, tako sam gladna. Ovaj hamburger izgleda baš neobično. Baš je lep, sviđa mi se. Koji je sljedeći? Probat ću ovaj. Uj,
li to luk? Mrzim ga. Ovaj hamburger ne valja. O, šta je ovo? O, to su moji omiljeni slatkiši. Krofne i žele bombone. Sviđa mi se takva kombinacija. A vreme je da izaberem pobednika. I to je... ovaj hamburger. Da, najbolji je. Čestitamo Sredi. Jel mi se čini ili je to zaista osmeh? Sreda se smeška, zamislite. Ups, što se stidiš? O, čini se da su sestre i Ruko pronašli zajednički jezik. Stvar, vreme da se vratiš kući. Naši junaci počinju da spremaju novo jelo. Topla čokolada. Ko ne voli to ukusno piće? Nadam se da su svi spremni. Krenite. Baka kreće prva. Sipa svježe mlijeko u šerpu. Sad dodaje kakao prah i obavezno meša. O da, topljena čokolada sigurno neće škoditi. O, kako je to slatko. Baka sipa piće u svoju omiljenu čašu. Svaka čast, bako. Takva topla čokolada će zagrejati bilo koga. Sad je red na sestru. Hej, pazi, poješćeš svu čokoladu. Da, baka je u pravu. Treba dodati sasvim malo šećera. Jo, šta je to izmislila? Ona baš mnogo voli slatko. Baka ne odobrava toliko šećera. Okej, vreme je dodati mlijeko. Pazi malo. Ups. Da, vidi se da sestra nema puno iskustva u kuvanju. Sada dodajem malo boje. Wow, to je baš lepo. Svaka čast. Sad malo slatkih konfeta. Odlično serviranje. Sestra je dala sve od sebe, ali to nije sve. Završni dodir je šlag i marshmallow. Jao, to je preslatko. To je duga i jednorog. Oduševljena sam. Sestro, bravo za tebe. Ostala je samo Sreda. Stvar, nećemo moći bez tvoje pomoći. Jao, kakva čaša. Bako, čuvaj svoje živce. Sreda sipa toplu čokoladu u svoju čašu i dodaje šlag. I naravno sirup od jagoda. Odlično. A to su gumene bombone Haribo. Baš originalno serviranje, bravo. Treća topla čokolada je spremna. Wow! Ne mogu da verujem, ovo je predobro. Sviđa mi se. O, a to je bakino piće. Super. Oho, a šta je ovo? Izgleda čudno, ali probat ću. Nije loše. Pobeđuje. Da, sestro, čestitam. Pa, naši junaci su spremni za treći zadatak. Šta ih ovaj put čeka? Jo, to je pomfrit. Postoji puno načina za spremanje i serviranje tog jela. Baš me zanima koji način će izabrati naši junaci. Naravno, krompir prvo treba očistiti. Sestra je izabrala veoma neobičan način čišćenja krompira. Baka je nezadovoljna. Ali ne može da se naljuti na omiljenu unuku. Sada treba skinuti krompir. Ovako. Sestra seče krompir specijalnim nožem. Pogledajte kakav zanimljiv oblik. A vreme je da se doda malo jastive boje. Wow, baš lepo. Sada sipa ulje i to je to. Krompiriće se mogu pržeti. Odlično. Sa vrućim uljem uvek morate biti izuzetno oprezni. Lepo ređa krompirići na tanjir. Da, sestra je napravila odlično jelo. Baka preferira klasičniju verziju ovog jela. A ponekad klasične stvari su najbolje, jel da? O da, pomfrit sa kečapom. Taj ukus je svima poznat od djetinjstva.
Da, može biti bolje. Svaka čast, bako. Da vidimo šta je Sreda smislila ovaj put. Krompirići su već spremni. Izgleda da nas čeka neko neobično serviranje. Oho, šta je to? O ne, izgleda da je Sreda pobrkala strane. Bako, bolje da zatvorite oči. Gde smo stali? A da, pomfrit. Sreda boji krompir u crno. Wow, baš lepo. Izgleda da se sestri dopalo Sredino jelo. Hajde da vidimo šta će se dopasti Margot. O, šta imam ovde? Jao, je li taj krompir izgoreo? Nije, ukus je dobar. A sa kečapom je još bolje. Jao, ne mogu da odolim, poješću sve do kraja. Prelepo. Sljedeće jelo. Nije loše. Ali ovako će biti još ukusnije. Spremna sam da probam. Njam, njam. O, super. Najela sam se, ali tu je treće jelo. Izgleda prelepo. Awesome! Da, i ukus je dobar. Uf, posljednji krompirić, ups. Ne brinite, dobro sam. Da li su svi spremni za sljedeći izazov? Sad ćemo da vidimo. Palačinke. O, svi ih vole. Nadam se da naši junaci znaju kako se sprema ovo jelo. Postoje baš mnogo načina. Baka, kao i uvek, prva preuzima kuvanje. Pažljivo sipa testo za palačinke u tiganj. Jel vidite rumenu koru? Znači može da se okreće. Jao, ova palačinka je savršena. Eto šta znači dugogodišnje iskustvo. Sreda, šta je s tobom? Jao, treba nam pomoć ruke. Crne boje? Pa naravno. Niko nije ni sumnjao. To je Sreda. Joj. Izgleda da se malo zanela. Dobro, vratit ćemo se našim palačinkama. Wow, kako lepo. Ipak crna hrana uvek izgleda stilski. A koja je vaša omiljena boja? Napišite u komentarima i možda ćemo sljedeći put spremiti jelo upravo te boje. U međuvremenu sestra je smislila nešto zanimljivo. Oho, to nije palačinka, to je pravo umetničko delo. I jao, ova boja nešto neće da izađe. Ajde. Joj, pravo u oko. Nadam se da je sestra u redu. Jeste, dobro je. U kuvanju je najvažnije nedostajati šta god da se desi. Oho, pa to je jednorog. Pogledajte kakva lepota. U takvim trenucima baka je baš ponosna na svoju unuku. A šta je baka napravila? O, to je klasični recept. Palačinke sa maslacem i javorovim sirupom. Možeš ogladniti od samo jednog pogleda na njih. O, i Sredine palačinke su već spremne. Izgledaju baš neobično. Sreda stavlja palačinke na tanjir. I dodaje svoj omiljeni sirup od jagoda. Što? Jesu to pauci? Bako, smiri se. Ovi pauci su napravljeni od čokolade. Margot, možeš probati palačinke. Što je to? Izgleda zastrašujuće. Okej, probat ću. Nije loše. Šta još imamo ovde? O, kako lepo. I ukus je divan. O, a šta je ovo tako lepo? Jednorog. Preslatko. I što je najvažnije, mnogo ukusno. To je to. Izabrala sam pobednika. To je sestra. Jao, to! Kakav divan dan, Sreda. O, šta je ovo? Novi izazov? O, pogledajte koliko ima slatkiša ovde. A zašta su, pitam se?
Ne znamo. 1, 2, 3, 1, evo, ovo je vaš prvi zadatak. Oho, jasno mi je. Hajde da vidimo šta imam ovdje. Da, čokolada, to mi treba. Za početak ću uzeti nož i seckati čokoladu na komade. Tako je. Dobro, sad je treba istopiti. Sipat ću seckanu čokoladu u činiju. Tako je. I zagrejati je. Kao što vidite, proces ide veoma brzo. Eto, gotovo. Sada uzimam kalupe. Ovi silikonski su odlični. Uzimam tečnu čokoladu i sipam je u kalupe. Ne treba sipati puno. Sada treba da se čokolada lepo rasporedi po kalupima. A višak ću prosuti. To nam ne treba. Eto šta sam dobio. Jao, mogu ja tako čak i bolje? I meni će trebati čokolada, ali uzet ću malo više čokolade. I još više, da. Ovog bi trebalo da bude dovoljno. Sada treba da se sve istopi. A bit će puno ukusne tečne čokolade. A dok čekam, mogu se malo igrati. Obožavam košarku. Jau. O, šta je to? O ne, moja lopta uništena. To je bila moja omiljena lopta. Ne plači, imam ideju. A da li si shvatila kakvu? Naravno, hvala, bako. Moja lopta se pocepala, ali nije uzalud. Iskoristit ću je. Samo je treba malo doraditi. Gotovo. Treba nam samo jedna polovina. Okrenut ću je na opačke. I sada imam odličan kalup za čokoladu. Sipat ću čokoladu ovdje, a zatim razmazati je po celoj površini. Tako je. A višak ću sipati u činiju. Odlično. Sada treba da se čokolada ohladi i stvrne. Wow! Samo pogledajte šta sam napravila. Prelepo. Sad ću sipati bombone unutra. Treba sipati što više. O, da. Toliko će biti dovoljno. Sada pokrivam drugom polovinom i dobit ću ogromnu čokoladnu loptu. Pogledajte kako je lijepa. Bravo, unuko. Dakle, sad je moj red. Uzet ću štapić, jabuku i čašu čokolade. Šta mislite šta ću praviti? Tako je, jabuku u čokoladi. Odlično, sad ću valjati jabuku u nešto lepo. Naprimjer u ovo. A drugu jabuku u marshmallow. Danas koristim sve. Eto, stavit ću jabuke na tanjir i to je to, lepota. U stvari, treba dodati još nekoliko sitnih detalja. Sad je sve spremno. Izgleda odlično, sviđa mi se. Nemojte se sramotiti. Sad ću vas naučiti kako se to radi. Ali treba malo pripreme. Odlično. Počinjem. Uzet ću pastu od pistaća, dodat ću pastu ovdje i pažljivo sve promešati. Da, tako je. A sad mi treba kajsija. Uradit ću sve isto. Zatim grožđe, borovnica, mirisne jagoda i na kraju banana. Nikako bez nje. A sad ću napuniti čokoladne kalupe koje su se upravo stegle. O da. Zatim ću sipati čokoladu preko i sačekati da se stvrdne. Eto, sve gotovo. Pogledajte kako je lepo ispalo. Ostalo je samo lepo da se posluži. Jeste vidjeli? Ja sam profesionalac. Prijatno. Wow, kakva lepota. Mali čokoladni autići. Hoće da se igram sa njima. O ne, desio se udes. Wow, kakvo lepo punjenje imaju. Treba brzo probati. Ovo je prelepo. Super, sviđa mi se. Kako velika čokoladna lopta. Sad ću da vidim šta je unutra. Wow, koliko puno bombona. Moram brzo probati.
Jao, to je jednostavno fantastično. Wow. Ovdje su još neobične slatkiše. Cool. Probat ću. O, kako neobičan ukus. Šta odabrati? Pobedili su autići. Ja sam rekao da sam profesionalac. Dakle, sada morate napraviti tortu. Da, super, to mogu. Odmah počinjem. Kako je to zabavno. O ne, šta se dešava? To ne valja. U stvari, ovaj krem je dobar za mene. Namazat ću ga na prvi sloj kore, a na drugi sloj ću namazati zeleni krem. Da, njega isto treba razmazati, tako je. Sad ću sve isto uraditi sa žutim kremom. Divno. Posle naranđasti. I to je to. Došlo je vreme da ukrasimo tortu. Dobro, dodat ću malo dekoracije, bit će veoma lepo. Tako je, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Ej, pogledaj ovamo. I meni je lepo ispalo. Pogledajte tamo, bako. Hej, ne, meni treba torta, bako. O ne, treba hitno sve popraviti. Eto tako. I još jedan sloj. Sada to liči na tortu. Samo je treba ukrasiti. Koristit ću krem za to. Dodat ću što više, ne treba štedeti. Eto. A sad ću sve lepo razmazati. Dodat ću malo cveća, bit će baš lepo. A tu će biti veliki srećni osmeh. O, divno. Bako, i ja sam napravila tortu, pogledaj. O, kakva lepota, pametnice moja. Oho, neverovatno. Da, to se zove prava torta. Gledajte i učite. O, kako je visoko. Ne mogu da verujem. Dobro, dosta, skloni se. Dobro, a vidjet ćemo ko će pobediti. O, ja baš zaostajem od šefa. Treba nešto da uradim. Moja torta mora biti viša. O, smislila sam. Opa, tako brzo. Sad ćemo vidjeti ko će imati veću tortu. Aha, još malo. Sve se srušilo. Sad ću popraviti. I treba nekako fiksirati da ne padne. Da, znam. Ovako. Super. Svaka mi čast. Sviđa mi se. Prijatno, dragi. O, kakva lepota. Ovo je super torta. Hitno je treba probati. Kakav ukus. To je pravi užitak. Dobro, idemo dalje. Sada ti lepotice. O, jedva čekam da probam. O, da. I ovo je veoma ukusno. Sviđa mi se. Dakle, posljednji takmičar. O, ova torta izgleda mnogo dobro. I ukus je fantastičan. Znate, to će biti težak izbor. Dakle, pobeđuje naravno torta sa metlom. Ne mogu da verujem, ja sam pobedila. Ostaje posljednji izazov i pravimo krofne. O, sve jasno, spremna sam da počnem. A za početak ću pripremiti testo i napraviti komade potrebnog oblika. Da, tako je. A prva krofna je spremna. Ona ide direktno u tiganj sa uljem. I ne zaboravljam da okrećem. Odlično. Gotovo. Kako vruće. A sad mi treba špric. Ne treba igle, plašim se. Ma ne boj se, to je za džem. A napunit ću špric džemom. I zatim sipati ga u krofnu, tako je. Gotovo. Ostaje da sipam šećer u prahu i može se jesti.
Ja sam završila. Ups, izvini, dragi. Pazite malo, bako. Dakle, gdje sam stao? A da, pravim žele. Dodat ću želatini i dobro promešati. Sada sve to ulivam u specijalne kalupe. Tako je. Divno. Malo ću sačekati da se stekne i eto. Moja žele krofna je gotova. Uj, kako odvratno. Sva sam u testu, a zalepilo se za mene. O, ne volim testo. Smislila sam nešto bolje. To mi treba. O, divna, ukusna i što je najvažnije, gotova krofna. Probaj. Dakle, da vidimo. O, kako neobične krofne. Sad ću probati. O, pa to su žele krofne. Baš su zabavne. Nisu loše. A šta je tu? To su klasične krofne. Baš su dobre. O, a to je nešto zanimljivo. Kako velik komad. Pa šta je to? Ne mogu da zagrizem. Neću ni jesti. Dakle, pobedile su ove krofne. O, kako lepo iznenađenje. Ovo su moje omiljene igračke, balerine, kapućine i krokodilo bombardiro. O, a da li smo već počeli za to? Onda mi je već došla ideja. Davide, hvataj! Napravi tortu u obliku ove igračke. Daj mi da razmislim. Rešeno. Znam šta će mi pomoći. Izvadit ću mog pomoćnika. Ovaj robot je specijalno stvoren da pravi tortu. Hajde, počni. On će sastaviti idealnu tortu za nekoliko minuta. Ja moram samo da stavljam kore. A kad je torta gotova, onda treba odseći sve suvišno. Da, odlično mi ide. Sada druga kora i opet fil. A sada treća kora. A sve suvišno ću odseći uz pomoć rukavice gvozdenog čoveka. To uopšte nije teško. Čak i zabavno. Ova stvar mi smeta. Davide, kakvu to imaš tehnologiju? Robote, daj krem. Gdje je moj robot? Bio ovdje. Gdje ste ga stavili? Bako, šefe! Ne mogu da priznam da sam ga bacio sa stola. Šta da radim? Aha, sve mi jasno, dobro. Prekriću svoju tortu zelenim marcipanom. Tako će biti još lakše. Gotovo. A sad ću dodati jestive detalje. Eto, ispala je prava glava krokodila. Izgleda fantastično. O, ličina pravo, plašim se. Ma daj, bako. Dalje uzimam čokoladu. Nju treba otopiti. Niste valjda mislili da ću se ovdje zaustaviti? Napravio sam samo pola. A sada moram napraviti avion. Istopit ću čokoladu fenom. Tako je. A sad ću je sipati u Lego kocke. Eto, dobio sam čokoladne Lego delove. Od njih će mi biti lakše da sastavim avion. Uspeo sam. A šta ja da uradim, Jess, za tebe? Da li si već smislila? Naravno. Bako, hvataj balerinu kapućino. Šta? Koga? O, kakva slatka lutkica. Dobro, sa ovim ću se izboriti. Dakle, sastavljam tortu. Unutra će biti fil od kafe. O, da, tako je. Hoću da napravim glavu. Tako je. Stavljam koru, opet fil. Divno. I opet koru. A preko ću staviti beli marcipan. O, da. Ispalo je odlično. A sad je važno pravilno udariti po stolu. Uspelo je. Niko se nije uplašio. Sad ću sačekati da se torta vrati. Savršeno. Liči na pravu šolju kafe. Dodat ću detalje. Zatim ću odozgo preliti karamel sirup. O, kako lepo. Sviđa mi se. A belom čokoladom ću nacrtati prelep crtež. Kao da je to zaista šolja kapućina. Ispalo je slatko. A šta to leti prema meni?
Liči na ajkulu sa patikama. Okej, bit će urađeno. Kore će biti plave, a krem beo. Naravno, prvo treba sastaviti tortu. Nekoliko kora, fil i to je to. Odseći ću sve suvišno i formirati ajkulu. O da, ja sam pravi majstor. Pratit ću savjet svojih kolega i prekrit ću i ja tortu marcipanom. Zatim ću dodati perae, a nakon toga ću sve obojiti. Divno. Stavljam ajkulu na patike i gotovo. Da li ste sve uradili? Wow! Super! Svaka vam čast! A onda brzo dođite kod mene na degustaciju. Ovo je najbolji dan u mom životu! Počet ću sa krokodilom. Probat ću Lego. Pa to je čokolada, super! A sad ću odseći komadić krokodila. Wow! Unutra je zeleno! Probat ću! Oduševljena sam! Ovo je jako ukusno! Mnogo mi se sviđa! Like! Zaista, nemate nikakve šanse. Čekaj, neka proba moju tortu. Naravno! Ovo je balerina kapućina! Sad ću odseći parče. Da vidimo! Wow! Kako je lepo unutra! Probat ću! Oho! To je mnogo ukusno! Ne mogu se zaustaviti da jedem! Bako, ti si najbolja! A šta je ovdje? O, kako slatko! Čak mi je žao da je jedem, ali moram. A dobro, hajde da probamo tvoju glavu, ajkulo. A jao? Zanimljivo! Sviđa mi se! Znate šta? Odlučila sam! Pobeđuje Baka! A što je sa šefom? Ne, pobeda mora biti moja. Šefe, ne brinite toliko, sve će biti u redu. O, znam šta hoću! Spremite mi picu! Naravno, to će biti lako. Prvo mi treba jedno jaje. Evo ga. Razbit ću ga u činiju. A zatim još 5 komada. Zatim ću dodati malo brašna, mleka i promešati sve to. Što bolje. Eto, ispalo je testo. Njega treba nežno razvući oklagijom. Ja sam majstor u tome. I ja sam uspjela da umestim testo. Sigurna sam da nije ništa gore. Dakle, stiskam krajeve da dobijem ivice. A sada treba ispeći testo. Zato ću odgristi malo crvene paprike. O, sad će sve da gori. Ojoj, kako vruće. Oho, Bako, kakve ti imaš metode, surove. A bitno je da je se moje testo ispeklo i nisam morala da koristim rernu. A sad ću napraviti sos. Dakle, treba pomešati krastavac, brokoli i salatu. Uključujem i čekam. Eto, moj sos je već gotov, baš brzo. Kako sveže miriše. Razmazat ću ga po testu. Tako je, pažljivo. Za punjenje ću koristiti povrće, luk, papriku, kukuruz, paradajz i bosiljak. Spremao sam testo. Ja sam čak i napravio poseban oblik od testa za sos. Da, ja čak i to umem. Nemojte se čuditi. Dakle, prvo sos. Unutra ću sipati kečap. I po celoj osnovi također mora biti kečap. Dalje ću posuti sve sirom, staviti peperoni i papriku i masline. I treba opet sve podgrijati brenerom da bi se sir istopio. O da. I ja sam nešto smislio. Ja ću imati slatku picu. Tako Jess sigurno nije jela. Umjesto sosa ću koristiti Nutellu.
A kao punjenje ću staviti čokoladu, Maltesers i M&M's bombone. Spremno. Neka Jess proba. Wow, ispunili ste zadatak tako brzo. Od čega da počnem? Sve tako lepo miriše. Dobro, probat ću prvo klasičnu picu. One sa kobasicom. I ovdje čak i sos ima. Probat ću sve zajedno. Wow, jako ukusno. Čekajte. A šta je ovo tako odvratno? Shvatila sam da su masline, mrzim ih. Ne sviđa mi se ova pizza. A šta je ovdje? Pizza od povrća? Okej, probat ću je. Izgleda čudno. Jao, ukus je još gori. Hitno moram da pojedem nešto lepo posle ovog. Šta? Slatka pizza? Odlična ideja, Davide. Tvoja verzija pice pobeđuje. Čestitam! Tako sam dugo čekao ovo. A vi ste luzeri. Smislila sam. Napravite mi koktel. Tako sam žedna. Naravno, stavit ću u čašu raznobojne džus kuglice. Da, tako je. Izgleda super. Zatim uzimam sirup od jagoda. Treba ga sipati u mleko. Da, ovako. Sad ću imati mleko sa ukusom jagoda. Divno. A sad je vreme da promučkam sve to. Mučkam. Još malo. Gotovo. Umorio sam se. I sipat ću mleko u čašu. Odlično. Ostalo ukrasiti sve šlagom. Pokrit ću poklopcem i ubaciti slamku. Hoću da probam. Stani, gde ćeš? Ne smeš. Ja ću napraviti za moj Jess koktel od povrća i scedit ću sok od krastavca. Super! A ukrasit ću sve brokolijem. Ispalo je baš onako kako sam htjela. Ajoj, opet vaše povrće. Ja ću koristiti voće i bobice. To je mnogo ukusnije i također korisno. Dakle, koktel je gotov. Ostalo je da se preli u čašu. Ali prvo ću staviti jednu kašiku čija i tek onda sipati koktel. Eto. Draga Jess, možeš probati. Uspjeli ste. A što je ovo? Brokoli? O ne, to loš znak. Okej, probat ću. Ništa gore nisam pila. Dobro, a šta je ovdje? Ovo liči na nešto ukusno. Sad ću probati. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Koktel sa džus kuglicama. To odobravam. Super! Meni se jako sviđa takav koktel. David je pobedio. Pobedio! Stani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga. Važi. Kako lep fil. Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek delo. Premazat ću sve korafilom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od Skittlesa. Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Bellissimo. Nije loše. A ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. Jer znam da ih mala obožava. Tako je. Ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers
I Skittles bombone baš su lepe. Bako, svaka ti čast. A evo mog remek dela. Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila lep dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć brenera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati budućeg pobednika. Gledajte. Super je ispalo. Ali pobeda nije bitna, draga. Wow! A prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepa. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow! Ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. O, izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila? Baka! Čestitam! To, baka je najbolja. Žene, imamo izazov. Da, spremite mi, molim vas, pastu. Jel može? O, to je zanimljiv zadatak. A sve jasno? Nema problema. Prvo treba skuvati špagete, ništa teško. Dok se špagete kuvaju, ja ću gledati TikTok. A ja ću skuvati pastu i seći viršle za moju omiljenu unuku. Tako je. O, bako, tako te volim, daj da te zagrlim i da probam jednu viršlu. O, moja draga unuka. A dakle, vreme je da skuvam svoje viršle. Jao, a gde je još jedna? Bako, je li to sve? Da bi pobedili u izazovu, treba iznenaditi malu nečim neobičnim. Kupovne špagete ne odgovaraju. Tako da ću i ja spremiti špagete sam. Treba mi jaje, mleko i brašno. I obavezno jestiva boja. Mala obožava sve roze. A sad ću sve promešati. A zatim sipati testo u flašu i početi da radim. O da, boja je ispala savršena. Počinjam. Oho, pogledaj šefovu pastu. Super! Da, moja pasta je spremna. Miriše fantastično. Nedostaje samo slatkog sirupa. Žele meda i drugih bombona. Da, to će biti jako ukusno. Ajoj. Usput, a moje špagete su također već spremne. Ukrasit ću jelo viršlama u obliku hobotnica. Ajoj, šta je to? A, požar! A gde je naš vatrogasni aparat? Šefe, dajte ga! Dosta? Koliko pene? O ne, moja pasta je izgorela. A džabe sam se trudila. Tačno! Znam jedan lifehack. Mogu skuvati instant nudle u čajniku. Da, to je brzo i ukusno. Prijetno! Zanimljivo. Probat ću. Jao, ove nudle uopšte nisu ukusne. Uj, ne sviđa mi se. O, a ovo izgleda baš lepo. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Hvala, šefe. Svaka čast. Nema na čemu, draga. Kako zabavno viršle. Obožavam ih. Wow, ukus je super. Odlučila sam. Ovo jelo pobedilo 100%. Čestitam, bako. Da, baš mi je drago. Dajte da vas zagrlim.
Vaš novi zadatak je mlečni koktel. Brzo ću to ja. Okay. Potrudit ću se. To je lako. Dakle, Prvo treba uzeti sladoled i promešati ga sa mlekom u blenderu. Dakle, treba će mi par kuglica. Zatim dodajem sveže mleko i uključujem blender. ajuj, izvini bako. Šta to radiš? Zaboravila si da staviš poklopac. Dobro, imam plan B. Šta imam u mom rancu? Kako to nema ništa? Evo, to je moj aparat za koktel. Treba samo staviti unutra moje omiljene bombone i marshmallow. To će biti jako ukusno. Nedostaje samo gaziranog soka. O, da. Draga, šta to radiš? Jao, izvinite, slučajno sam. Dakle, sipam fantu. Zatvaram flašu. I to je to. Tačno. Bako, gde ćeš? Treba mi malina za moj koktel. Evo je. Kako je mirisna. Obožavam malinu. Gledajte, ja sam šef. Prestani. Vratila sam se. Malina. Ostavi to maloj. Kako to radi, ne razumem. Dobro, bolje da koristim provereni način. Nice. Aha, sipam malinu u kesu, a zatim je udaram oklavijom. Tako je. Odlično je ispalo. A sada sipam sveže mleko unutra i mešam to sve. Tako je, dobit ću koktel od maline. Kakva lepota. Ukrasit ću sve mentom i to je to. Jao, baš je dosadno ovde. Smislila sam jedan prank. Jao, ko je isključio svetlo? Jel se plašite mraka? Šta je to bilo? Ups, izvinjavam se, šefe. Baš nezgodno je ispalo. Da, bilo je smešno. Pažnja, predstavljam vam savršen recept. Sladoled, mleko i oreo. Zatim mešam sve to. Odlično. A servirat ću koktel u čokoladnom jajetu. Preko ću sipati šlag i ukrasiti sve čokoladicama. Da, tako je. Ubacujem slamku i završio sam. Wow, super! Ovaj koktel izgleda baš neobično. Mislim da treba pritisnuti da bi se spremio. Zabavno! Sad ću probati. Wow, sviđa mi se! I love you! Ovo je bajkin koktel. Sad ću ga probati. Oh, man! Pa, nije nešto? Je li to menta? Fuj, ne volim je. Bako, ne sviđa mi se. Wow, ovo je nešto nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Oduševljena sam. A sad ću probati jaje. Wow, pa to je čokolada. Ne mogu da verujem. Rešeno, pobedio je šef. To, hvala svima. Pitam se šta je macrta tamo? Krofna? O da, svi vole taj desert. Jedva čekam da vidim kako će naši učesnici ispuniti taj zadatak. Svako od njih želi da pobedi. Wow, baka i šef su već krenuli da spremaju. Pogledajte kako šef lako i profesionalno rukuje testom. A već je sipao ulje za prženje. Tu nema ništa teško. Uzimamo ovo i radimo ovako.
John, jesi li siguran da znaš kako se spremaju krofne? Šta se dešava s tobom? Možda si samo nervozan? Ma sve je pod kontrolom. Sad treba sipati ulje. Zar to nije previše? Pa dobro, nadam se da ćeš uspjeti. Baka i šef već stavljaju krofne na tiganj. John, ostao si samo ti. Pazi, nemoj da se opečeš tim uljem. Da, upozorili smo te. Pa zašto si sipao toliko ulja? Dok šef i baka čekaju da se njihove krofne isprže, Johna očekuje surova borba sa uljem. Osjećam da će pobediti ne John. O ne, pogledajte šta se desilo sa krofnama. Lopatica Johna ih je uništila. Ma, nema veze, uspjećeš drugi put. A sad hajde da vidimo šta je spalo kod šefa. Wow, njegove krofne su tako ravne i tako lepe. Šta to radi? Hoće da doda punjenje. Ovaj džem će učiniti njegove krofne i još ukusnijim. Sad umače krofnu u glazuru. Jao, to izgleda prelepo. Svaka čast, majstore. A bakine krofne izgledaju jednostavnije. Ali ko je rekao da su manje ukusni? Sigurna sam da su prelepe. Izgleda da je Johnu pala na pamet ideja. Sir? Da li planira da napravi sirnu krofnu? Ali moram priznati da taj sir već izgleda mnogo ukusno. I šta će da uradi sa tim? Pa naravno, kalupi za krofne. Pa to je genijalno. Hej, a šta će ti čekić? Oho, John je nešto besan. Jadni čips. Da li neko razume šta taj dečko radi? Shvatam, to je paniranje. Sad je sve jasno. Umočit će ovu lepu krofnu u te mrvice. Svaka čast. Mislim da je John zauvek zapamtio svoju borbu sa vrućim uljem. Dobro je što postoji folija. Samo treba uviti krofnu foliju ovako i ispržiti u tiganju. I ne treba nikakvo ulje. Odlična ideja, John. Ali ipak ne treba da diraš to rukama. Jao, izgleda prelepo. Pa, vreme je za degustaciju. Prvo će probati krofnu šefa. Ema je oduševljena. Na redu je bakina krofna. Baka je sigurno već mnogo puta pravila takve krofne za nju, ali sudeći po Eminom licu, ona nije iznenađena. I na kraju, krofna brata. Pa John, nadam se da će se Emi dopasti tvoja neobična krofna. O da, Ema je oduševljena. Ko će pobediti? I to je šef. Čestitamo pobedniku. Mislim da je stvarno zaslužio to. Kreće druga runda. Šta će naši učesnici da spremaju? Oho, pa to je sendvič. Šta mislite, ko će pobediti ovaj put? Šef? Baka? Ili možda? John, šta to radiš? Zadatak je spremiti sendvič, a ne pojesti sve proizvode. Izgleda da John želi da napravi slatki sendvič. Pitam se šta će još staviti osim Nutelle? Marshmallow? Čokolada? Različite sirupe? I pucketave bombone? Cool! Da, Johnov sendvič je prava slatka bomba. A šta je kod bake? Baka sprema sendvič sa šunkom. Prelepo. Stavlja hleb na tiganj, a onda šunku, sir i slaninu. Kakav miris. Mogu zamisliti koliko je to ukusno. Šefa ni jedan sendvič nije impresionirao. Da vidimo šta će on smisliti. Prvo ide hleb. Treba ga dobro ispržiti. Zatim dodaje svježu salatu i paradajz. To nije samo ukusno, već i zdravo. Oho, jesu to puževi? Baka je šokirana, ona ne zna da je to delikatesa koja se služi u najskupljim restoranima. Vrhunska hrana za prave gurmane. Šef prži puževe i stavlja ih u sendvič. Ali izgleda da to još nije kraj. To su hobotnice. Bako, bolje da ne vidite to. Hobotnice treba također ispržiti i dodati ih u sendvič. Ali ni to nije sve. Na redu je sir. Plavi sir. Da, ima baš neobičan miris. Jao, držite baku. Šef počinje da renda sir. Njegov sendvič je skoro spreman. Nadam se da će se Emi dopasti takvo neobično jelo.
Šef je dao sve od sebe. Dok su naši kuvari spremili svoje jela, neko je baš ogladnio. Dobro je što je pored bila čokolada. Izgleda da joj nije baš dobro. John, moraš nešto učiniti. Imaš li ideje? John uvijek ima dobre ideje. Stavlja u činiju kocke leda, sipa vodu. Počinjem da shvatam šta planira. Rastopljenu čokoladu sipa u činiju i... op! Lepa i ukusna dekoracija za sendvič je spremna. Emma, vreme je da probaš. Aha, prvi je sendvič od šefa. Takvo jelo će se dopasti samo gurmanima, ali izgleda da Emma nije gurman. Fuj, je li to hobotnica i puževi? I buđavi sir? Ko je to stavio moj sendvič? Odvratno. Možda će se joj sendvič brata više dopasti. Mislim da takvo jelo će se svidjeti svakom detetu. Pogledajte koliko je tamo manšmelova, čokolade i sirupa. Da, Emi se mnogo dopalo Johnovo jelo. Ostao je samo bacon sendvič. Jao, pa šta može biti bolje od kombinacije sira, slanine i šunke? Pa naravno, to je naš pobednik. Izvinite, ali bacon sendvič je stvarno najjači. To je zaslužena pobjeda. Dakle, sljedeća runda. Ovog puta Emma je naručila kajganu. To je vrlo jednostavno jelo, ali može se spremiti na različite načine. Baka sipa ulje u tiganj. Mogu li ja uzeti malo ulja? Naravno, izvoli. Ups, neko ne zna da koristi flašicu sa uljem. Ne, John, nemoj. Sad ćeš sve prosuti. A mogao si samo da pitaš. Dok John rješava svoje probleme, baka počinje da prži jaje. Izgleda da je John shvatio kako se to radi. Ništa teško, samo treba pažljivo razbiti jaje. Pa dobro, može i tako. Baka već stavlja svoje jaje u tanjir. Da vidimo šta je kod šefa. Oho, šef kao uvijek smišlja nešto neobično i zanimljivo. Nadam se da ovog puta neće stavljati puževo u jelo. Šta? Breskve? Šefe, jeste li sigurni? U redu, on je profesionalac, valjda zna šta radi. O da, moje jelo će vas oduševiti. Tajna ovog recepta se čuva već 1000 godina. Nemate pojma koliko je ukusno. Belisimo. Wow, da li je neko razumeo šta je to? A kako je tvoje jelo, John? Je li to neko naručio fire show? Ovo jelo ne izgleda najbolje, ali ipak mora da se posluži. Dakle, sva jela su spremna, vreme da ih probaš i da odlučiš ko je pobedio. Prvo, bakina kajgana. Klasično jelo, prosto i ukusno. Šta je to? Ozbiljno? Uj, odvratno. Pa, morao je da proba. A da li će se Emi dopasti jelo šefa? Da, šef nije lagao, to je odlično jelo. Bravo, šef je pobedio. Šef je pobedio već 2 puta, ali bit će i još jedna runda. Ovaj put je salata. Mislim da će za šefa to biti previše lako. Baka također ima puno iskustva u pravljenju salata. A kako je John? Jao, treba da vežba da seče povrće. Baš nezgodno je spalo. Sad će baka pokazati kako treba. Gledaj, John. A vidiš kako je ravno isekla paradajz. Baka zaista ima puno iskustva. Stavlja paradajz na salatu. I sad ide piletina, gdje bez nje. Miriše, nevjerovatno. A ukus je sigurno još bolji. Ali šefa ovim nećete iznenaditi. I zapravo to on iznenađuje nas. Uzima zelenilo, ulje i sve to stavlja u blender. Kao i uvek, za sad ništa nije jasno, ali zbog toga postaje zanimljivije. Sad sipa tu tečnost u tiganj i uzima špric. Šta je opet smislio, ne razumijem. Okay. Oho, baš lepo. Šefe, to je nevjerovatno. Sad uzima listke salate i kida ih. Ok, sad paradajz. Super, a šta je ovo? Kakav originalni način sečenja. Izgleda da je šef završio. A šta je kod ostalih? Baka ne zna da seče povrće kao šef, ali ovako je spalo ukusno. John, još uvijek sečeš povrće? Moraš se ubrzati. Dobro, ne moraš toliko brzo. Ajoj, bako, jeste li tražili masku od krastavca? Pokaži šta si napravio, John. Da, to se ne može uporediti sa jelom šefa. Izgleda da mu je opet pala na pamet genijalna ideja. Šta? Žvaka? Nećeš valjda praviti salatu od žvake? Izgleda da hoće.
I ne samo džvake. Oho, žele bombone i mančmelu? Mislim da će se mi dopasti takva salata. Sad ćemo proveriti to. Odakle da počnem? Probat ću prvo ovo čudno jelo. Fuj, to je odvratno. Ne sviđa mi se. Na redu je bakina salata. Izgleda mnogo ukusno. Šta misliš, Emma? Nije loše, jel da? Izgleda da joj se svidjela Johnova salata. Je li to ljubav na prvi pogled? Da. Imamo pobednika. John, uspeo si. Čestitamo.